nakon uskršnjih blagdana. Već smo u moodu 1. aprila, pa... Krademo Filipu auto! Woohoo! Yeah! Tu smo, ajmo krenuti. Šta je ovo? Ide ova mašina, ljudi moji. Ma nisi ti tu parkirao ujutro sigurno, pa, Filipe. Sam stao, ej. Gdje si stao? Pa nema šanse, ja sam došla s Mirzom, nije bilo auto. Pa evo ovo ti je. Onda ga je uzeo to. Prije, ma nije, onda ga je uzeo prije što ste vi došli. Ja sam tu stao, nije moj auto. Znači ja sam došao ujutro, bilo je samo onaj crveni iza mene, onaj što je, nije bilo nikog tu. Kuća, sam se šokirala gore kad sam te vidjela. Kaj sad? Kaj sad da radim? Nijelo? Pa nemam u auto. Pa ti si ga parkirao? Pa ja mu kažem, ja fakat auto vidjela nisam ujutro, on je došao poslije mene. A stao sam na naš parking tamo. Ali nije ujutro bilo opće auta. Ne, zekaj. Yeah. Ko to ima? Kaj bilo? Nemamo auto, nekom ukra auto. Čekaj, ali možda je dole onaj zaštitar. Nema niko. Išli smo dole. A daj, ko bi ti uzao auto? Pa nema auto, pa ti je. A da, nisi ni došao s njima. Evo, priču, priču. Nastala sam ovaj parking tu sa strane. Sad nema auta. Oj, evo tu. Tu, na tom mjestu sam jutro stao i auta nema sad. Evo ga. Ja sam skoro rekla sad kad nisi došao sa ovoj tarine. Kao što? Zekaj tako brzo voziš. Dobro. Znači auto je tu, okej. Okay. Kad si ti došla? Pa koliko je bilo? Pa 53. To, znači... Pa kad ste dojutili da ga nema? Pa sad kad sam ga držao. Pa evo, to će imati kaj. Njegovalja pauk. Pa zašto bi ga pauk dizao kad je ono... Ne znam da bi neko uno baš ukrao. Pa. 8 sati, još je tu. Evo ne. Sigurno? Ne, ne, nije, nije. Ha? Ne, ne, ušao je sad 20 prije. Ušao? Gle? Ko je to? To je ženska. To je Frida. Šta? Evo. Fakat, pa neko je cijelo vrijeme u autu. Ode. No. A ko je to bio? Koliko je sati? Pogledaj koliko je sati. I ko je to u autu? 15. Ko je u autu, ne kužite? A ko je u autu, pa Filipe? Pa ne znam, ko, kak bi znao ko je u autu? Do neke... Ko je u autu? Ja ne znam. Ali ja se... Je li ono smiješno? Malo je ljut. Kaj mi je rođendan, ja ne znam. Ne znam kaj je. Ali tip nije provalio njega. Zbilja ono, zbilja. Ubiteći. Zbilja. I prvi april. Ali ne, to mi se... A kaj si ljutak jako? Odi... To je fakta, da. Okay. A zašto?